pravi, vidio. Gospodine Ivice, što vi kažete na ovo? Evo, evo, vidi, ima, de, objasnim vas stvari, recimo. Rezite, šta je to, kak se zove? Pleši, pleši. Aj, pleši. Onaj tvoj pleši. Evo ga, kuhar je dobar. Ajde. Evo ti, Bruno. Ajde, ti si jezda već. Kuhar je, zašto je pao kotlić malo prije? Pa neko ja sam glasio. Zato, zato što je dobar. Do... Nema pozadine. Ajde, ajde. Evo, gledaj sad, vidi ovo. Snimaj, snimaj, snimaj. Snimaj, snimaj. Snimaj. To, to, snimaj. Snimaj. Ana, stani ispred, Ana, stani ispred. Ana! Da, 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 da. Evo, dobro, dosta, dosta. Spusti to, to, znači.